Dobrodošli, deco! Znači, svako od nas je uvijek imao svoj prvi YouTube video i danas, posle mnogo vremena, sam ja našao svoj prvi YouTube video koji sam izbacio. Također, taj prvi YouTube video nije bio sam, nego sam uradio to s mojim burazerom. Danas, naš specijalan gost na ovoj reakciji. Gdje se ide? Dobar dan. Ljudi, samo da znate, probudio me da bi snimao reakciju sa mnom. Znači sad vi vidite koliko se ovaj čovjek žrtvuje za vas. Video se zove prva epizoda Ludila. Delimbare. Delimbare, Rocket League smo igrali. To je 6. januara 2018. godine. Neko od vas se rodio 2018. godine. Dobrodošli ljudi. Došli smo. Ja sam crveni, a ti si... Ljubičasti. On je ljubičast. Plavo je. Ja sam levo, on je desno. Znači igramo na pola ekrana i ja i on, pošto smo igrali na njegovu kompu. Da, na kompu smo igrali, ja sam levi, on je desni. I internet nam je bio... očajan. Aj bre, vidi kakva golčanja bre, vidi. A to je da ovaj, Ovo se ja čujem, samo da znate sad. Sam je sebi dao gol, čuti tu bre. Ajde bre, beži. Aj susret. Debildaru jedno, ajde. Aj susret, vidi. Mi boli ruka sad. Evo ga. A kakav je kvalitet. Očajan. Al te sere, brate. Izvinjamo se na psovkama. Da, mnogo se psuje. Ako daš ovo svaki čast, kupujem ti burek. Sa mesom, molim. S mesom. Gle koji si ti u serči. Evo ljudi, vidite, dobijam sutra burek. I nikad ga nisam dobio. I jogurt, zato što... Za jogurt nismo. Jogurt, brate. Jogurt nisi dobio, brate. A burek sam dobio. Da, ajde, nećemo sad u detalje, brate. Koji si ti u serčina, brate. Znači smrdi ovdje koliko si se usrao, jebate. Usrao si se za medalju. Vidi ga ovaj majmunera. A vidite šta ja radim, ljudi, pogledajte mentola. Da. Ja. Inače, to se čuje Dona. Jest. Znači, Dona se čuje u pozadini. Naš Pasić. Merlin tada nije postojao, Merlin se nije ni rodio. Dona je tad imala 2017. Koliko je to godina imala ona? Imala je 3 godine. Imala je 3, ona sad ljudi ima 11 godina. Hat-trick sam dobio bre, hat-trick bre, zec u kapuljac. A gle kakav si retardiran gol, još ga nisi ni ti. Ja sam ga, brate, vidi, ja sam mu uradio dribling, brate. Da. Znači, Cristiano Ronaldo fazon. Ja sam mu postavio, on je hteo da uđe. Da, kako ne. Aj bre, ne seri. Aj bre, palo. Aj bre, smrdi ti iz usta odavde. A nije mi smrdilo iz usta, stvarno. Na kiseli kupus, brate. Ljudi, ako ste ikad bili u Zemunu, znači smrdi na kiseli kupus, znači čim Beograd počne da smrdi na kiseli kupus, nije to više Beograd, to si ušao u Zemun. Ali to je 100% istina. To je danas istina, znači čim uđete u Beograd i počne da smrdi na kiseli kupus, pošto u Zemunu ima jedna ulica koja smrdi na kiseli kupus, mislim smrdi, lepo miriše, jel? Kroz koju smo mi stalno prolazili, mnogo je smrdelo na kiseli kupus. Kako ja znam to, vidi ovaj dobio hat-trick. Kako si ti dobio hat-trick? Izvinite ljudi, ja Odakle igram... bre 3 imaš ti gola? Pa... Ovdje sam se ja ložio na Muđu i Ćaleta pa sam... Znači Muđe da nas tuži bre, ima da nam ukrade pare bre. Alo bre. Kako mi se jede, jeli smo juče kiseli kupus. Kiseli kupus, amma. Sam prnuo. Kad si prnuo? Nije ja. Znači... Ja ne prdim, ja sam kulturan dečko. Kulturan dečko, malo morgen, brate. Prdiš kod tvoj. Ja malo da dobijem save the ball. Save the ball! A nemoj na naš go, bre! Pa nisam ni tako loptu, bre! Čiberu jedan. Aj, koje si Ajde bre, pojma nemaš. Imam jedan da uzmem, imam kočka kolu, aj bre. Ljudi, sad je pauza, inače on je otišao do kuhinje da uzme sok. I sad ćete vidjeti šta se dalje desilo. Donesi meni! Ne moš ti da biš kisel. Evo vidite ljudi. 6-5, vodili smo 6-1 ljudi. Alo bre, majmunaro jedna. Sad je 6-6. Burek s mesom ti. Gle šta si uradio bre, delimbaro jedna. A šta da radim, ne znam. Alo bre, sutra Božić ima da jedemo. Da, inače klip je izbačen 6. januara, pa... Dan posle njegovog rođena. Dan posle mog rođena, a sutradan Božić. Pile. Ne. Gledaj šta će čovjek da jede za Božić? Ima da jedemo kiflice. Pile. Ne,
pile za Božić i koje si ti delimbar? Ako neko jede pile za Božić, izvinite, mislim, ajde, koji ste... Jel jeo neko pile za Božić, neka piše u komentaru. Niko nije. Dobro, ajde da vidimo, ko jede pile za Božić? Ajde, čitat ćemo komentare. First touch, normalno. Ne, nego će ovaj Tilidin što nema pojma da igra. Koji bre Tilidin bre, šta si se usro smrditi? Alo bre, nemoj da u naš go bre, ludaku, ej. Bre, na seri bre, vidi. Vidi, uzeo si mi boost ispred nosa bre. Svaki put ti uzmem, mi je muka od ove... Kako je? Epic save si dobio. Ajde, koja si majmunara, nisi ni vidio, pogledat ćeš klip, natjerat ću te da gledaš... Natjerat ću te da gledaš klip. Da, tjerat ćemo da gledamo naš klip. A ko je prošlo postigo hat-trick? Ja i ti, Njemu je ovo presmešno ljudi, svaki put kad čuje ovaj deo, on se ubije od svega. Da. A što si me gurnuo? Nisam te gurnuo, to ti se čini. Čini mi se, nisam čora. Brate, mada nosiš naočare koliko ti smrti zvistu. Kako su to bile glupe fore? Ne, fore su nam bile stvarno kriminalne. Ajde šutni Tilidin. A on gleda da je... Gde si ti otišao? Aj, smrdi ti iz usta, bre, beši. A što si imao NBA, brate, a? Šta vi, kako se kako... Vi sad vučari. Majmune, to je moj auto. Majmune, levo je moj auto. Pa ja sam imao NBA. Pa to, rekao sam kako si imao NBA. Ja razumijem kako sam imao. Izgubili smo 9-1. Evo si ti majmuna. Ovo igramo 3. Ovo ti je hokej, znači mora zalepiš ovo sravnje unutra. Da li igramo hokej? Koja si majmunara. Ej, bre! Uval si se. Vidi ga ovo je dao, bre, kakav asist. Pupčo. Pupak. Pukaks. Pukilji. Kako je glupa lopta, bre. Koja bre lopta ludaku? Ovo je lopta, bre, Pac-Man. Inače ljudi, ja tad nisam imao pojma šta on priča kako Pac-Man i to. Koja si setina, bre, mate ovaj. Ovo je Pupak. Ovaj Pupak nije normalno. Daje 22 golova ovaj Pupak. Pupčo. Ovo je bre neki Star Wars ovaj majmun. Da, ja sam baš inače znao tako što to znači. I first touch imam 20 poena. Da, samo imaš 20 poena si imao, I to brate. su first touch oba što sam dobio. Šta ću? Bre, ko se ovaj Pupčo zalepio u mene. Pupčo ga dao. Aj bre, ustani, možemo da pobedimo. Imamo 3 sekundi, možemo pobediti. Moramo pobedimo ljudi, ili da izjednačimo bar. Aj, izjednačimo. Treće nema. Gledaj maju, beži bre! Poludijali Idemo su. Čale, ne. Čale bre. A ne znam što smo pominjali Čaleta toliko jer sam se ja mnogo ložio na Muđu i Čalet. Da, stalno smo tada gledali Muđu i Čalet. Tad su bile GTA trke najbolje, najpopularnije. Bre, koja sam majmunara bre, koji si... A vi vidite ljudi pre koliko je ovo bilo. Da, ovo je bilo kad su Čale i Muđa svaki dan izbacivali klipove o GTA trkama. Svaki dan su bile trke. Da. Gle, gurnuo sam našoj da bi ti centrirao, ajde. Evo, centrirao sam ti. Evo, centriram. Daj ga! Daj ga bre! Daj ga bre! Aj, daj ga. Ajde, daj ga bre. Nisam, to sam ti centrirao, majmun. Ma da, ti si centrirao svaki put kad ne daš go. Da, svaki put kad ne daš god ti centriraš. Spoiler. Boli me dupe, Gle go, ajde bre, idi pre boost. Nemoj bre, to Maxi me gurno na boost. Vidi ga, delim ga. Nisam ja bre, ovaj uzu isto. Malo bre, ođak. Ođak. Jel vidi neko ovdje nekog ođaka? Ja ne vidim ođak, ne znam ni koga sam... A ti si me gurnuo, sisice. A nisam ga ja gurnuo. Jes, gledat ćeš klip, majmune, a si me gurnuo. Vidi. Gledaj loptu što radi. Vidi, ala koči, Beži bre! U život. Dobio sam demoluton. Demoluton! Ljudi, ovo je posljednja igra. Ali kako je editovo moj brat? Posljednja igra. Brate, ali mi slinavi nos. Nije nego se nadrogirao pa zbog toga. Aj bre, ne seri bre. Nadrogirao sam se na ćevape. Šmrka kokaina. Na ćevape sam se nadrogirao. Kako ja volim da jem ćevape, brate. Sad si ih jeo. I dalje istina. A stvarno smo jeli sad ćevape. Sjećam se ja dan dan. To nije jedno te isto. Jest, nije bre, majmun. Daku jedan bre. Sam ti ga Jao, šta si promaš? Večka ljudi! Morate da vidite to. A ja samo što se nisam oglušio. Kaka si ti mentolčina, Ostao sam bez vazduha. Kako sam ti centrirao, a ti si promašio. Brate, gori si od Ronalda. Sad svi koji vole Ronaldo hejt u komentarima. Nada. Rolanda. Rolanda, okej.
Aj bre, Roland Garros je rekao. A ti znaš šta je tenis, a? Aj bre, kako si promašio go poludo. Jesi ti tada još trenirao tenis? Nisam. Nisam. Promašio tenis. Koji sam bio debil. Vidi ga ovaj Delimbera me gurnuo. A si promašio celu. Šta ja radim? Ovi sami sebi neće daju go. Pa kad su majmunari. Vidi, opet mi je zabušao. Ako daš go, kupim ti burek s mesom. A ne volim burek s mesom, kupim mi burek bre, običan. Običan. Razno. Sa sirom. Ljudi, koji je običan burek? Sa sirom. Svi bosanci hejtu komentari. Ne bre, običan sa Sjednica. sirom bre, običan Da. sa zeljom. Šta mi je povedalo? Burek sa zeljem. Ali ja sam što sam sjebao onaj go, ono niko ne bi. Ja. Ono Ljudi, nemojte da psujete, Čekaj, molim. centar šut. nisam mogu da... A ne mogu bre, ovi mi stalno seku lopte bre, ovi bre zemunci. Otko znaš da su samo smrdan kiseli kup. Gledaj, opet si mi uzu boost. E pa šta ćeš brate, mora ti... Samo sam ti krao boost, brate. Možeš boost to. Aj bre majmun. Evo je, baci mi na go. A nemam bre boost. A uzmi boost. Pa ne mogu bre, svi mi kradu bre. Alo bre. Alo bre. Aj ga, daj ga sad. Ej, ajde smaraj. Aj bre, smrdi ti iz usta, vidim. Jebote, ovaj Jack uvek ispred mene nekako. Koji bre Jack? Ovaj Jack što ode po loptu. Jack Daniels. A što me udaraš? Fora katastrofa. Fora 2017. Da, 2018. fora. Ja sam vršio bre. Jebote, ne mogu ni tebe da udarim kamoli loptu. Koliko sam psao? Koliko si psao sa 13 godina? 9, 8, ljudi, ja sam sjebao ovaj meč. Šta da radim? Ništa ljudi, pozdrav, pa se vidimo za sutra. Za sutra. Kako bre za sutra kad na svaki 2 dana? Preko sutra izlazi sljedeći klip, Preko pozdrav. sutra. Preko sutra izlazi sljedeći klip. I subscribe-ujte se na kanal obavezno. A inače on meni ljudi šapuće, deri se u klipu, ne znam da li ste čuli. Ljudi, hvala što ste gledali ovu reakciju, znači naš prvi YouTube klip, sada imamo pravi YouTube kanal i to je to, sljedeći klip sutra kao, Viđamo se za sutra ljudi, hvala što ste gledali ovaj klip, lajkujte, šerujte, subscribeujte, pošaljite mi da li ste vi ikad imali prvi YouTube kanal koji je ono baš star i da li gledate te klipove. Hvala puno ljudi. Mogli bi ljudi da ti šalju njihove klipove i da reagujemo na njihove klipove? Možete. Vaše prve YouTube klipove. Mi ćemo da napravimo sve to u jedan i da reagujemo. Može. Ako vi hoćete. Ćao ljudi!